Dora je stigla u Šišabar. Kako je te, Dora? Dobro jutro, Darko. Dobro jutro gledalcima. Pa evo, dobro sam. Dobro sam. Dobro sam. Ne mogu da se žalim. Zavodiš muškarce po kući i vrtiš im mozgove. Ti uživaš, oko tebe se lome koplja. Jo, da je baš sve to tako, nije ni manje lako. Ovo nemoj, stvarno. Ajmo, baš te žalimo, kao znaš. Ovo se još i rimuje. Pa nije me lako, Darko. Ipak sam ja povredila čoveka kog stvarno... Volim i... Kog čoveka? Je li to bebica ili Gačić? Na Nenada. Mislim, naravno. Ovaj, jebi ga, šta da radim sad? On mi je preko toga prešao, pa ćemo da vidimo dalje. A kako sad stvarno i on da ti veruje, a i svi mi koji vas pratimo, da ti verujemo da stvarno voliš njega, da je stvarno njemu privržena, a da prema nje nema nje ništa ne osjećaš, kada sve ovo što si priznala i što si radila preko nekih meseci ukazuje na suprotno? Pa ne znam da li ukazuje na suprotno, meni je totalno drugačije u glavi. Evo, meni je, ali ovako je meni u glavi. Ja volim Nenada i samo mi je Nenad u glavi i u srcu. Ali, ovaj, prosto ja sam to objasnila. To je bio neki moment, ono kad ti je nešto zabranjeno. Kao što sam rekla, kao neki adrenalin u tom trenutku. Vrlo brzo sam ja to shvatila da je to pogrešno. Ja i dok sam to radila sam shvatila da je to pogrešno. Ali u principu ja ništa ne bih konkretno uradila. Zaista ništa ne bi došlo do nekih, niti do poljubca, niti do toga da mi budemo zajedno, niti do seksualnih odnosa, niti bilo čega. Znači ja sam tu više ono, igrala se, zezala se, zanimljivo mi je bilo u tom trenutku i to je to. Ne misleći u tom trenutku da opet povređujem nekog. Ajde da koketiraš sa nekim i da se igraš, da je to tajno, zabranjeno, niko ništa ne vidi, a tebi to možda pumpa ego ili ti je zabavno ili ubijaš vremena na taj način. Pa i nekako da razumem. Ali vi ste zbog Nemanje ti bebica, znači čovek kog voliš, kažeš i stalo ti do njega, ozbiljne probleme XY puta imali zbog Gačića i zbog tvojeg odnosa sa Gačićem. Dakle, zar nisi mogla da vidiš 15 puta unazad, ej, ugrozila sam ozbiljno svoju vezu? Ne, ugrozila, raskidala svoju vezu zbog mog odnosa sa Gačićem, pa da li je te moje zezanci to ubijanje dosade, da li je to vredno ovog odnosa? Pa, to sam tek sad shvatila, evo, iskreno. Da ti kažem, posle ovog posljednjeg puta sam shvatila da je to... Znaš, ja mogu da si igram ako nešto to neće da me ugrozi, ali ako me konkretno ugrožava... Znam na što misliš, Darko, i stvarno mi je jako žao i teško mi je i žao mi je što sam njemu to uradila. Vidim da je njemu mnogo teško, katastrofa mi je što se toga tiče, ali opet smatram da ništa... I on mi veruje i znam, i ja verujem sama sebi da ništa konkretno ne bi došlo. Znači, nikada ne bih stupila u vezu sa njim, nikada nisam ni pomislila da se ja poljubim sa njim, ako me razumeš. Pa ne znam da ti verujem, iskreno. Pa dobro, to je stvarno zaista moje mišljenje i to je stvarno tako. Sad možete da mi verujete, možete mi ne verujete. Na vama je. Šta si radila danas sa njim u kupatilu? U kupatilu? Sa Gačićem. Šta sam radila? Pa čuo sam neke priče. Ja ništa nisam s njim. Ste se brijali? Ne. Ja sam prala, da, znam na koji moment. To je danas bilo. Prala sam moji kupaći, a on je bio nešto pomagao Terzi, čini mi se. Dobro i? Nikakav kontakt nismo imali. Nikakav? No, kakav smo imali. Dobro, ne, svaki mi ljudi ovde dolaze i pričaju. Sam čuo da se žališ ljudima po kući, nekim ljudima, da ne znaš kako da raskineš sa bebicom i da se zapravo plašiš njegove reakcije i da zbog toga ostaješ u tom odnosu. To je verovatno da je Miljana rekla. Kako to si dobro sa njom? Pa, što se kaže, prijatelja drži blizu, neprijatelja još bliže. Bukvalno sam dobro sa njom. Da ne bi imale neke katastrofalne situacije koje smo imali, da ne bih ja proživljavala neke stvari. Znam i znamo njenu istoriju, šta je radila, tako da bolje biti dobar sa njom na nekom određenom nivou. Nek misli da sam joj drugarica ili nek misli bilo šta da sam dobar sa njom. Naravno da apsolutno ne mogu očima da je gledam, to je posle svega što je radila i meni i nama generalno, tako da sve to samo da, nadam se da ovo neće sad da je sad prenesete ovo, mislim, ali zaista to je ono, više da budemo okej, da ne bi bio haos, eto. Ali čekaj, ja mogu donekle da razumem tu vrstu taktike, ali opet s druge strane,
ti si neko ko se njoj u pušionici žali na bebicu. Ne, ona se mene žali na njega. Ali ti si se žalila, ti si rekla, ja sumnjam da on tebe gleda, on sedi tamo, sedi ovamo, gleda u tebe, mene to kopka. Otkud, mislim, totalno onako nekako... Pa da, zato što hoću da izvučem sve iz nje. Hoću da izvučem sve. A šta da izvučaš? Pa sve da mi ispriča, sve od početka, kao što je krenuo. Sve i nenadovodnost. Njeni nenadovodnost. Tako je, sve od početka. A što te to interesuje? U smislu da bi ti možda imala kompletnu sliku o Nenadu. I šta mogu da očekujem od Nenada kada izađem napolje, naravno. Tako da želim da znam sve. Ja sam, ako ste čuli, i njega pitala i on zna da mi pričam. On to zna. Možda ona misli da ne zna, ali zna. Kako se zove, tako da i on je meni... Sad, tu su dve istine, razumeš, ali ja... A čije priča više pije vodu? Mislim, i oni i ona su uverljivi kada pričaju svoje neke, svoje spusti, svoje utiske. Apsolutno su uverljivi i on i ona. Ona kad mi priča, deluje ono totalno, ja ne znam, kao da je, da ako glumi sve to, onda je treba dodeliti Oscara, stvarno. Ali opet sam ja osoba koja treba da veruje Nenadu i verujem njemu, naravno. Ali opet me kopkaju te sve stvari, razumeš? Znači nisi sigurna u potpunosti u njega? Pa ne mogu da kažem da sam 100% sigurna, lagala bih kad bi rekla da sam 100% sigurna. Kopkaju me sve te stvari, šta je to bilo, vezano je, pričala i za decu da je Denija viđao ovo, sve te neke stvari za roditelje, za, ne znam, hiljadu tih nekih, da se on njoj zakleo da će on 10 godina da je čeka. I te neke stvari, ja sam pitala Nenada to, je se zakleo stvarno da će 10 godina da je čekaš, on se smeje, kaže, to su budalašte. E sad, ja zaista nikad nisam ni gledala neke njihove klipove. Prvi put sam videla tu neku emociju sa njegove strane u onom klipu za Dan zaljubljenih bio. Kako se zove, tu sam tek prvi put videla kako je to izgledalo, otprilike. E sad, ja tek kad izađem napolje mogu njemu 100% da verujem. Razumeš, kao što i on isto verujem da kad ja izađem napolje zajedno, da je on meni tek tad može da veruje 100%. Tako da sve do tad ja ću uvek imati sumnju. Iskreno. Dobro, hvala ti, Teodora. Ne mogu da lažem. Da, pa lagala si dobro, tako da... Ajde da malo okrenemo pred kraj, pa da se ne lažemo više. Pa nisam ja lagala, ja sam samo prečutala. Aaa, to je razlika. Je, dobro, nije ti loša ta vadilica koristiti nekada koju bude trebala. Hvala ti, Teodora, na razgovoru. Vraćamo se na kod tebe. Ćao.